I ćao svima, dobrodošli na klip na ovom kanalu. U današnjem klipu ćemo uzimati coinse. Znači, jako sam se iznervirao danas. Pogledajte samo šta sam ja uradio i šta sam to dobio, samo sekundu. Evo ovako. Znači, igrao sam dosta puta ovo, 30 komada sam skupio i jednostavno otključao ovo. Znači, dobio sam trofej, dobio sam 100.000 coinsa, dobio sam experience dosta za trening i 25 ovih gluposti i očekivao sam bar jedan master. Sad, da sam dobio taj jedan master, otvorio bih sada ovaj pack i dobio bih 100% nekog, to je 100% garantovano bi dobio nekog elitnog, 88, ali nažalost nisam. Tako da nećemo ostati, što se kaže, ni ono, bez ičega, što se kaže, uzimam 750.000 coinsa sada i 6 ovih, što znači da ću uzeti još 750.000, tako da neverovatnih 1,5 miliona coinsa sam sada uzeo i imam evo 3.200.000, znači stvarno neverovatno. Ovo neću davati, naravno, kao što vidite pointi su stvarno sam dosta pointa skupio, da imamo samo što ovdje ima 50 kill boostova, ovdje bih mogao ovako da ovo odradim, ali pa mislim da nije pametno. 50 kill boostova, stvarno mislim to bi mi neverovatno sa onim 10 komada, da li bih ja imao ovdje da uzmem još 10? Samo sekundu, ne bih imao, treba mi 30, znači ništa od ovoga. Ne znam da li uzeti skill boostove, s tim bih stvarno unapredio tim, sigurno baš ono, pa bar bi jednog igrača upgradeovao na bolju ocenu, ali ne znam da li čekati nešto bolje, šta može tu da dođe. Ajde, otvorit ću, što da ne, ajde, znači, ili da sačekam, nema veze, sačekat ću, nema veze. Idemo, znači, to sam da vam pokažem da sam uzeo te coinse, idemo da pređemo activity, da uzmemo i pointse, tako da to je to. Ajde za čas da vam pokažem odmah foru kako da pređete svaki dan daily activity, znači ovo nije planirano za klip bilo, ali nema veze. Kako pređete svaki dan daily activity, bukvalno za čas, evo ovako. Uđete jednostavno u nemački chapter, možete i u keca, dvojku, ne morate da igrate utakmice, možete samo play again ovdje, imate čak i za 2 stamine u ovom, ali meni trenutno stamina nije problem, zato što vidite da imam previše, ja ne igram FIFA, toliko nisam ulazio u FIFA bukvalno baš dugo. Sad vidjet ćemo, ne, molim te, bravo, vidjet ćemo sada šta će biti posle večeras u 8 od ovih gluposti za gold giftove. Ja sam naravno zadovoljan sa 1,5 miliona coinsa, ko ne bi bio, imam za treninge, tako da bit će super. Šteta što nisam Team Hero igrača uzeo, eto to mi je malo krivo, pitanje je kada ću ja njega dobiti. Ajde završimo i ovo, skipao bih ovo, ali trenutno nemam kako da editujem, nije sad ni bitno. Ajmo, Varan, uzmi, evo ga. Znači nisam ulazio, nisam odgovarao na komentare na prošlom klipu, posle ovog klipa ću kad budem uploadao, tako da znate, jer jednostavno nemam, ajde, nemam toliko vremena danas, sa internet nisam imao nikakav, pa nisam mogao da vam odgovaram na komentare, odgovorit ću naravno posle kao što sam malo pre rekao. Vrsaljko, ajmo, bravo. Da, što se tiče francuskih legendi, možda njih krenem da skupljam, znači žao mi je malo što sam dao Mbappe, a sad ali nema kajanja, šta se radi. Brazilac 1, samo da vidim koliko ja imam Brazilaca. Jednog Brazilca mislim imam u timu, da li sam ovo uspeo? Nisam, još jedan moram. Ajde pređemo još jedan taj activities, postoji šansa čak i za gold igrača, što bi stvarno bilo nevjerojatno, zato što je 3-4 hiljade trening experience-a taj 84 igrač, to mi je jako bitno. Ajde, brzo, bravo Varan, znači stvarno znači dosta brzi štoperi, to odmah da vam kažem, i ići uskoro na Gianluigi Buffona, možda sutra u live-u, već ja to subotom live-u kod mene na kanalu, ko ne zna. Ajmo, ne mogu da sam failovao posljednji put. Ajmo, molim te sad da poželimo, samo ne znam koliko snimam uopšte, zato što mi ne piše, snimam preko neke aplikacije, nije aplikacija, nego Galaxy S8 ima automatski u sebi neku glupost za snimanje, evo kao što vidite ovdje. Samo mogu da stisnem gore da prekinem snimanje. Ajmo, Varan, bravo, samo da ne primimo sada gol, jer stvarno mi bilo glupo da opet u zadnjem času, što se kaže, izgubimo. Ajde, bravo majstore, to je to. Idemo da uzmemo sada ovo i da odigram 2 meča vs tek, tako da to je to što je ovo, dobio sam 100 malo pre za poraz i sada, ne vezi.
Očekivao sam gol od igrača, ali nema veze šta se radi. Znači, stvarno kažem, eto, ja svaki dan sam prelazio daily activitiese i evo vidite šta sam dobio. Znači, vidite koliko ja pojenca imam, to je sve od daily activitiesa i samo pogledajte, evo, koliko sam ja ovdje puta uzimao, evo, za ove golove, za team overall, za 50 sam dobio to pojenca kad je bio 90 overall. Evo ovdje za golove isto, iz slobodnih udaraca, to je sve malo po malo, ali jednostavno skupi se, kao što vidite, evo, znači imam ovdje vs Attack, isto tu se dobijaju pojenci kada imate 250 pobjeda, to je stvarno mnogo. Ovdje isto, znači svaki dan samo igrajte, ništa više i dobit ćete stvarno dosta ovih tokena. Ajde odiramo taman ove activities. Vs Attack, pošto od juče nisam eto igrao, ne znam ko mi uopšte trenutno, da li mi najbolja postava tu, ja mislim da jeste, nisam siguran, nema veze. Juče sam eto testirao ovog igrača, kakav tim. Juče sam testirao jednog igrača, ne mogu sjetim sad da, kako se beše zove, Guedes, da, Guedes iz PSG, to jest iz Valencije, na pozemici je, ajmo Werner, i jako se dobro pokazao, samo šteta što je baš tu utakmicu igrao, jer mogli smo da pobedimo. Šta je ovo, vrata se čuje, ova mačka došla, ajde, daj ga. Evo ga, 1-0 vodimo protiv 93 overall tima, da li možemo sada da uradimo još nešto? Mislim da damo još neki gol, naravno, ne može, samo da ne bude 1-1, jer to mi je nekako, čim bude 1-1, to se malo, evo ako 2-0, dobro je, sad nek da gol, mene ne interesuje, ali volim da vodim uvek, to mi je nekako dosta bitno. 3-0, to je to, sad evo može da da i 5 komada što se mene tiče, ali ja vodim i nekako drugačije razmišljam kada vodim, 4-1 vodim tako da lagano je. Sada idemo, znači da će nam 100% još neku onako dobru šansu, to jest odličnu šansu. Kako je uspio da odbrani čovjek, znači ja ne znam. Ajmo, 4-2, moramo da damo sad još jedan gol, nećemo dati sada, ali će da ga da, ajmo ali. 4-3, znači sad verovatno će biti 4-3, zato što jednostavno sad će 100% šanse da mu stižu, nema šta. Evo kao što sam rekao, Varane je dao gol. Ajmo jedan slobodnjak da iskoristimo, opet ništa od toga, ali da li će biti gola, neće. 4-4, Luis Suarez je dao gol, ajmo, Werner, ne, samo da ne primim gol u zadnjoj sekundi, znači to mi je nešto najgore što može se desiti čovjeku, znači zbog te FIFA, evo ga, 5-5, Messi nam je dao gol, tako da obojica smo postigli golove u posljednjim trenucima utakmice, mislim da je nerešeno, sad ćemo vidjeti, jeste. Tako da idemo u drugu, kažem inače, mislim da je nerešeno, evo za sat vremena se dobijaju pojenci još 100, tako da sutra u sutrašnjem live-u će imati 9250, zato ću preći opet activitiese sve. Evo znači 93 overall team, stvarno ne znam više odakle dolazite, ali dobro, kad 92-93 to je isto. Znači kao evo, sad recimo možete stvarno jako dobro upgradeovati tim sa ovim skill boostima što dele maltene free, što se kaže, to vam jako znači. Znači evo, Cristiano Ronaldo recimo žao mi što nisam uspio da uzmem Team Hero, da njega upgradeujem na 94, evo ga, pam, ne znam koliko imam sad onih poena za Alija, nisam ni gledao bukvalno, to jest, pa da, liga poena za Dele Alija, pošto želim da ga upgradeujem uskoro. 2-2 je trenutno, nisam ni obraćao pažnju toliko na rezultat, tek sad vidim da je 2-2, ajmo, evo ga, ovo je 100% gol, da, to je to, idemo još malo da damo još neki gol, evo sad ima 100%, to je 4-3, ne, nije, izgubio je posjed, ne znam kako uspio da izgubi loptu, 4-3, Raheem Sterling, bravo majstore, idemo Dele Ali, evo ga 4-4, znači stvarno se jako koljem, što se kaže s ovima, po znacima navoda da kažem koljem, idemo Werner, ništa ne može ovdje da se uradi, ajmo Rabio, ne može. 6-5, znači stvarno, kako uspio da da toliko komada, jako dobar pokušaj, ali golman je na mestu. Kako uspio toliko golova da da, znači ja ne znam, nemam neku očajnu odbranu pa da razumijem da prolazi kako hoće, ali vidite, jednostavno 7 komada sam primio, ali razumijem 93 overall team, ali opet toliko da bude baš bolje za 3 komada od mene, ja ne znam. Ajmo. Dobro, to što ja ne znam da igram je druga stvar, ali idemo bre, 6-8 ne može ništa, znači 6 komada sam dao, izgubio sam, to je malo, ne znam, više 100% ima od mene, to je sigurno,
Legendary 3, ok, ništa, završili smo activities, evo vidjet ćemo koliko imamo poena, imamo 9100 i nešto, ne znam sad tačno koliko će biti, 97, znači plus 30, onda imamo 9127, znači i da vam kažem još nešto, da, ajde odirat ću i ovo, što da ne, rivale će odirati uskoro, da li uzeti ovo, da li uzeti, ajde, i ovako nema tu ništa bolje, ajde idemo, uzet ćemo i ove skill boostove, moramo. Pam, idemo da imamo, da li smo dobili speed za Ronaldo, jesmo, super, 3 komada, nije loše, znači imao sam 21 tamo, koliko dobijamo po 1 bonus gif, ok. Idemo još da otvaramo, naravno, koliko može, 5 samo, joj, to je loše. Što je ograničeno, recimo da imam više poena, ne bih mogao, mislim, dobro, svakako meni više, ja mislim i ne mogu da otvorim više od 5, nisam siguran. Stvari, 5 puta 3, 15, znači, evo, šta uradi ova mačka, znači ne verujem, ima mačka ovdje neka, ajde, obori sve ovdje, ajde, gdje je speed da vidimo za Ronaldo koliko imamo, 21 od 35, znači nećemo uspjeti Ronaldo sigurno da upgradeujemo, ali neki drugi hoćemo sigurno, bar jednog igrača, ajde vidimo, posljednji, da kažemo, pa da, posljednji pek. Da li smo dobili bar jedan speed, speed, nema, znači to je toliko retko da ga sad nismo dobili, tako da ovdje smo dobili da je 5 ovi skill, sad imam, ne, 6 imam ukupno gore, 6 valjda, da, ne skill nego bonus pojene, evo ovako, 22, samo jedan da imamo kome, to, diving, to je za Donnarummu, super. Za Donnarummu 50.000 coinsa i 95 Donnarumma, 95 Donnarumma. To je stvarno nevjerojatno, vidite vi ovo. 95, znači uskoro će tim biti, evo uskoro dolazi Suarez. A Suareza ću sigurno ovdje upgradeovati, to jest neću Suareza da upgradeujem, nego ću da upgradeujem Wernera sa njim ili obrnuto, sam imao swap. Da li imam ja dovoljno trening experience da upgradeujem sad nekog igrača, plus imam za Sterlinga. Sam imao koliko bi ja sve trebao da dam, znači Jović bih volao da ostane kod mene u timu, ako je nekako moguće, sad ćemo vidjeti. Stvarno imam super ove igrače, znači Luka Jović kad bi mogao da ostane to bi bilo super, ajde imamo. Pam, ovaj Plavšić, nek ostane jer ono, volim da imam sve, što se kaže, pekovano, sam imamo, da će imati dovoljno, mislim da neću, nisam siguran. A Guedeša ne bih da dajem zato što falit će mi. Ok, znači moram da kupim 2 igrača, evo kupit ću, nije problem kupiti 2 igrača. Samo da upgradeujemo i Sterlinga, možda budemo na 94 overall team sa onim timu. Gold igrače neke ovako obično, nije bitno sad. Pozicija, attack, jao bre, ubiću ovo mačku, majke mi. Price, 10.000, da li postoji neki gold? Nema, naravno da nema, koje sam ja. Nebitan je tim. Idemo na gold, idemo. Ima za 5.000. Za 4.300, ajde uzit ćemo njega i njega, što da ne, 15.000 coinsa smo dali i upgradeovat ćemo Raheem Sterlinga. Sad idemo ovako ćemo. Train i bam, ovdje sve, osim, sad ćemo da imamo gdje je Luka Jović. Pa gdje si, evo ga Jović, Prijović mi ne treba stvarno, Plavšić, evo ga. Op, ne vidimo da li je tu, da li će biti dovoljno, bit će. Tako da evo, dali smo i Salahovog rođaka kako Iđo kaže, ali dobro, nema veze, super, sad nam je 90 overall sam po sebi i znači naravno, samo nije nešto, da li 90, jeste. Ok, tako da super tim, nije još uvijek 93 nažalost. Ovdje mi fale još 2 ova za, ne znam koga, 2 igrača ili jednog, RHPO. Uklizavanje također mi je nešto baš blizu, tu 2 igrača treba da dobiju upgrade. Pa sve, blizu svega sam, tako da super. Ovo ćemo posle vidjeti šta i kako, ne znam stvarno, nemam predstavu koliko treba klip. Tako da eto, to je to sad nekako 58 upa, možda treba klip i 20 minuta već, ne znam stvarno. To me jedino nervira kod ovog. Ja ovdje imamo Edi Runija da upgrademo ako može, ajde što da ne. Ne može naravno. Da imamo za odbranu koliko nam tu fali. Train. Pum, ne može.
Dajem također Kurzavu, zaboravio sam. Mogu znači Kurzavu sam da imam ovdje. Mnogo malo. Imam ovih trening experience-a. Tako da izračunat ću koliko mi fali još do nekog boljeg overalla za tim. Naravno, eto kažem, sad ću vidjeti da li postoji nešto tamo u rivalima što bih mogao da uzmem, a da nije Suarez, samo da li sam prelazio ovdje. Nisam, znači ništa nisam prelazio, izgleda osim samo klasika, da. Ništa nisam, a već imam, sad ću vidjeti koliko poena. Imam 275, znači bit će još dosta, još 60 poena će biti. Andre Gomes neće sigurno njega uzeti, Sergio Roberto nije bolje od Runija, ja mislim po overallu, nije plus 4, znači on bi mogao čak i na... Pa čak bi mogao na 91, automatski, znači kao Runi da bude isti. Nelson Semedo od Vrsaljka sigurno nije bolji, znači to tvrdim, plus 5 overall, 90, znači 89 bi bio. Ali svakako mislim da on od Vrsaljka nije bolji, koliko god je brz, Dani se Baljoš ništa tu nećemo uzeti jer ne treba mi kao što sam rekao LM, CM. I ovdje mi on ne treba, tako da iskodimo isku nije loš uopšte, on bi mogao da je Alečak da zameni, ali nećemo. Tako da to je to što tiče ovog klipa, nadam se svi uživali, dugi je klip, dugačak je klip, to jest, ali dobro šta da se radi, idem da odigram ove activities, da pređem sve, očekujte uskoro pack opening, tako da to je to, vidimo se u nekom sljedećem klipu.